Dragi vodolije, dobrodošli. U nedelji ispred nas, ono što vidim za vas, to je da ćete biti ovako vrlo sretni i zadovoljni. Međutim, s druge strane, možete imati i ovako, savjetuje se neki oprez takođe, da biste izbjegli neku vrstu razočarenja koja može da se dogodi. Ovako, vodolije ove nedelje dobijaju neku vrlo interesantnu ponudu za posao ili za neko zarađivanje. Eventualno može biti prilika da dođete u posjed nekog objekta ili nečega što ima veliku vrednost. I do toga niste, jel, mogli lako da stignete. Biće ovdje prilike za ovako neko radosno okupljanje. Većini vas u okviru vaše porodice. Sad to može biti neka lepa vest koju će imati neki član porodice, pa ćete to nešto proslavljati. Eventualno može da bude i okupljenje sa vama, dragim ljudima, prijateljima i tako dalje, upravo zbog nečeg lepog što će vam se desiti. Znači i vi ili neko vaš, vama drag, će imati neku lepu vest koja će biti uzrok za slavlje, okupljenje i slično. E sad, kad smo kod te neke ponude i to nekog, da kažem, ostvarenje uspeha do koga nije lako doći, ovako vrlo snažan savjet karte daju da neke stvari zadržite za sebe. Znači, ove nedelje je jako bitno da mnoge stvari u stvari zadržite za sebe, zato što nije vam svako prijatelj i pogotovo ako se radi o, da kažemo, nekom projektu za koji možete da imate suparnike, znači negdje gdje je velika konkurencija i tako dalje, dobro je da onako planove neke svoje ne otkrivate svima, da ne biste doživjeli neko osujećenje ili možda čak i samo i loše reči. Znate, ono kad čovjek hoće da uradi nešto i onda svima kaže da će to da uradi i onda kao da je već uradio i ništa ne uradi, zato što pa čak i ako niko ne da nikakav ono loš komentar ili niko ne izražava sumnju i nisi ti za to, ne možeš to, kako ovo, kako on, znači ono, pa vas energetski i psihološki malo ono ubiju pojam i izgubite tu ono motivaciju, želju ili počnete da razmišljate kako je to sve stvarno komplikovano i kako vi nemate vremena ili mogućnosti ili što, znači samo vidite crnu stranu stvari. Znači, čak i da niko ništa ne kaže, ali jednostavno ne reči sada mogu da potroše, da kažem, taj energetski potencijal koji imate za ostvarenje nekog vašeg nauma. Tako da nemojte ono samo na rečima da radite nešto, nego stvarno preduzmite neku akciju. I kažem, bitno je stvarno da držite neke stvari u tajnosti. Ovo može da se odnosi i na situaciju kada osoba nešto objavi pre nego što se dogodilo. Znači, nemojte preuraniti. Tako da stvarno je bitno ovako ovih dana da obratite pažnju na to šta otkrivate drugima. Da neko ne bi možda ukrao neku vašu ideju, na primjer, ili ili vas osujetio na neki način drugi. Ovako, to je onako samo jedno, da kažem, upozorenje. Evo, većina karti u ovom otvaranju je stvarno pozitivna i mogu reći da ukoliko budete onako mudri i tako sačuvate malo sebe i svoje bitne informacije, možete da, pa čak i ako se dogodi neko razočarenje, čak i ako osjetite da vam se nešto osujetilo, da vam se nešto nije dalo sad ovih dana da ostvarite ili da započnete ili jednostavno dogode se neke prepreke, obaveze sa druge strane, neko zahtjeva vašu pažnju, vašu energiju, vaše vrijeme, pa ne možete da odradite nešto što ste planirali. Ništa strašno, zato što će vam se prilika ponovo pružiti, možda neka čak i još bolje, ali mislim da će većina vas stvarno biti mudra i dobro procjenjivati tu neke situacije i odvojiti vrijeme za ispunjenje svojih želja i zamisli. U toku ove nedelje također imat ćete priliku da, zato što ove nedelje vas prati sreća i to velika sreća, znači bukvalno jaka, velika sreća i sposobnost da okrenete točak sudbine u svoju korist. Znači, ne samo da ćete imati neke sretne prilike i okolnosti ovih dana, nego ćete imati i mogućnost da vi sami nekom svojom akcijom postignete nešto što je za vas jako dobro. Tako da ćete, vidim, imati i prilike da proslavljate nešto ovih dana. Znači, neki vaš uspjeh koji će vam doći.
taj uspeh koji ste gradili ili počinjete nešto da gradite onako na duže vremenski rok. Znači, ako ste već vredno uporno radili na nečemu, sada ćete to proslaviti, a ukoliko niste, a želeli ste da započnete neki projekat, pogotovo one koji zahteva neku vrstu dozvole od nekih institucija, od autoriteta, to može biti recimo i prilika da sada dobijete neki posao koji će vam ono trajati duže vremena. Možete dobiti neku povišicu, možete dobiti možda bolje radno mesto ili pronaći posao koji vam odgovara. Znači neko, na onako veliki neki razlog za slavlje i radost tu postoji. Ali kao što rekao, bitno je da neke stvari stvarno ovako ostavite po strani i da zadržite neki ona optimističan stav prema nečemu što je ispred vas, što se ovako bukvalno ovih dana otvara kao mogućnost za postizanje ovako nekog boljeg položaja u društvu, nekog većeg prihoda, neke, da kažem, nekog predmeta od vrednosti ili možda za ostvarenje nekog socijalnog položaja, društvenog. Znači možete sada postati nekako bitniji u vašem okruženju iz nekog razloga. Znači ljudi vas sad mogu gledati kao neki veći autoritet. Tako da je ova nedelja jako dobra za neki napredak također. Ali kao što rekoh, neke stvari ćete morati malo da zadržite za sebe, da ovako ne kažete svima sve, jer ovdje može da se desi, pošto ovo je ipak nedeljno otvaranje, da u stvari sada vi postignete taj neki dogovor, da vam se sada ponudi nešto, da vi sad nešto prihvatite, ali da realizacija toga bude ono malo kasnije. Tako da ova nedelja, upravo da biste sprečili, da kažemo, neke negativne komentare, na primjer, možda je bolje da nešto zadržite za sebe dok to zaista ne bude onako utemeljeno u realnosti, dok to zaista ne krene da se dešava. Znači ono bukvalno samo osvanete negde ili bukvalno samo nešto uradite i znaju oni koji trebaju da znaju, znaju ljudi koji se sa vama raduju, a svi drugi nisu u suštini ni bitni. Eto, toliko od mene za ovu priliku, hvala što ste odgledali video, želim vam svako dobro.